Ovo je trebalo da bude dnevna soba porodice Suljević, ali nažalost, zbog loših materijala i neprilika vremenskih koje su se dogodile u proteklih nekoliko dana, ova prostorija nije izdržala. Osim ove sobe, oni imaju još jednu u kojoj živi njih sedmoro. Jasmin ovde živi sa svojom majkom, suprugom i četvoro dece. Radi i trudi se da svojoj porodici obezbedi osnovne uslove za život. Pokušavao sam da napravim od kartona i od dasaka par kartona i od dasaka da napravim sobice ovde nešto da bi bilo ono, ali nije to to, ne mogu da uspem. Koliko se ja trudim, ono, ne mogu ništa da uspem. Nažalost, materijali kao što su karton i razne drvene ploče ne mogu da izdrže sve vremenske nepogode. Sve voda, gledaj. Jasmin je jedini radno sposoban u porodici. Njegova plata nije dovoljna za sve troškove. Ja radim u gradsku čistoću sam. Od jednog prihoda nemamo ništa. Jedan prihod ništa nam ne znači. Vraćam se s posla, ono, da počnem posla ovde da pravim nešto. Kad stignem, koliko god pravim, ono, vetar mi nosi sve živo ovde, pored reke Raške, ono, vetar duva, hladno je jako. Jasmine, ovo je jedina funkcionalna prostorija kod vas. Ovo je jedna funkcionalna prostorija, ali nije ni ona kako treba. Evo vidite, krov samo što se nije srušio. Pogledajte, ovo se mrda, krov samo što se nije srušio, evo ga karton ovde. Koja je bila ovde jedna šper ploča iverica. Ona je pala tu na krevetu kako su deca spavali kad je bila kiša. To je bilo katastrofa. Osim što im je često hladno u ovoj prostoriji, bezbednost im je takođe ugrožena. Teško i za mene, i za decu, i za suprugu. Znači, kad padne kiša, sve curi unutra, to je katastrofa, voda ulazi unutra. Ove krevete spavaju deca, sve na jedan krevet spavaju, ne može da se krenu. Voda sve mokra unutra u krevetu, čebadi. To je katastrofa je sa nama. Ovde ispod jedna ivirica i to je palo na dete, za malo da nije pobegao dete, za malo da njega da padne odozgor. To je katastrofa sa nama. Suljevići imaju četvoro dece. Trude se da im pruže sve kako bi mogli da se školuju i jednog dana izrastu u dobre ljude. Koji si ti razred? Sedmi. Jel možeš da učiš u ovim uslovima? Pa teško, nemam svoj sto da učim. Kad god dolazim iz škole, kad je kiša, ne možemo da pravimo domaći, zato što je dole voda i sve to, curi previše, ne možemo da pravimo domaći. Šta ti najviše smeta ovde? Pa sve, što nemam svoju sobu, što nemam topli dom, to jest kuću da imam, a želela bi. Edo, reci mi, je li ti hladno? Jeste. Kako se ti snalaziš ovde? Teško, vrlo teško. Koji si razred? Četvrti. I kako ide škola? Super. Kakav si učenik? Odličan. Ja bih volio da sam malo stariji, da pomognem svom babuji i da kad porastem da imam svoju kuću i da imam svoj topli dom. Jasmin kaže da će raditi sve samo da njegova deca ne moraju da prose. Nikad nisam dozvolio da moja deca idu da prosu kao ostala deca što gledam po gradu da idu da prosu. Nikad to ne bih dozvolio dok sam živ životom da oni idu da prosu. Ja radim da bi moja deca imala da preživu. Nekoliko dobrih ljudi se organizovalo kako bi pokušali porodici Suljević da obezbede novi dom. U toku je humanitarna akcija prikupljanja novca na društvenim mrežama. Hteo sam da pozovem, da poselamim Enisu Mavrić i Azru koji su pokrenuli sad ovu humanitarnu akciju da nam se što pre završi ova kuća, jer svi su bili odustali, evo, 3 godine. Kako priča potiče da nam se kuća pravi, ali nikako da se pravi. Svi su odustali od nas, osim Enisa Mavrić, što nije. Mogu da joj se zahvalim puno. Puno je pomagala nama i ostala je u toku da nam pomogne. Zima koja sledi, bit će teška za ovu porodicu. Nada su im dobri ljudi koji mogu pomoći da se što pre isele odavde. Za portal A1,
Emir Ličina.